Naravno da bi bilo dobro da se okrenemo svojim pobedama ili uspesima, ali kad vam život ne daje mogućnosti možda za takvu vrstu pobeda, onda je jako teško da svako nekako u sebi nauči da se raduje detaljima, da se raduje nekim malim stvarima, cveću u saksi, lepom ručku, petici koju dete donese. Pa nema veze ako i nije petica, onda nekoj drugoj oceni. Znači, život je samo detalja satkan. I ako ne naučimo da sami radimo na tom finom tkanju i da uživamo, onda će nam stalno biti potrebni neki spoljni stimulusi da bi mi bili zadovoljni. A u stvari čovjek mora da nađe u sebi te stimulanse, vlastite stimulanse za sreću, a uvek u malim stvarima. Verujte, jer ako budemo čekali da budemo srećni onda kad nam se rodi sin ili kad diplomiramo ili kad se udamo, to će biti samo par trenutaka u životu. A u jednom danu valjalo bi naći puno razloga za sreću da bi se ovi endorfini kao endogeni opijati mogli da izluče i da se baš onako lepo osjećamo. Lepo osjećamo i živo i srećno.